to su ti sve te srpske iluzije naše, busanje, to te odlaze najbolji, on, uf, ako su ovo najbolji, šta li je ostalo, bog te mazio. Ne si upoznao uspešne ljude, koliko je? Jako malo. U kojim su oblastima se ostvarili? Uglavnom u kriminalu. Upoznao sam fenomenalne krimose, fenomenalne ljude, jako uspešno u svim oblastima.